Слаймо! Hajde, Dedini, napred! Organizujemo jedno lepo druženje koje će nam, nadam se, ostati u lepom sjećanju kao i prošle godine. Današnja vožnja biciklom je rekreativnog karaktera, naš je cilj promocija biciklizma, a pre svega zdravog načina života i da pre svega očuvamo našu prelepu životnu sredinu. Rekreativci će biti u prilici da bližu upoznaju kutak našeg grada, koji ćemo obići današnjem rutom, to je Leskovački kulturni centar, fabrika za prečišćavanje, ali ono što najbitnije se druže i da međusobno izvinite. Znači, naš pesnički društvo je dnevno vozi, već je obukljeno samo što klinizujemo sa 5 minuta. Ja mislim, koliko dnevno pretite biciklet? Svakog dana. Tako da, znači, imate onaj teoretično koji priča, imate ono tako što je dobro. Ajmo! Hajde, Dedini, napred!